Sportski pozdrav, ja sam Nikola, ovo je moj kolega Balša, dobrodošli u još jednu epizodu. Ima mnogo tema, pa da odmah krenemo sa... Sa čime ćemo, kolega, da krenemo? Opet Željko Obradović. Opet Željko Obradović, evo, Željko je održao konferenciju, pobio je sve što je Ostoja Milović rekao. Ostoja! I ostoja na mestu... Ostoja, ispadoh ja, ostojim glavni zastupnik što... Kolega, morat ću pohvalim vas i moju malenkost. Neke stvari koje smo rekli u ovoj emisiji ko nas je pratio od početka, videli su da pričamo istinu, da pričaju da imamo neke informacije koje drugi nemaju. Ti neki silni komentatori, tutuberi, ne znam više ni kako da ih nazovem, to je pričanje gluposti, pričanje prazno, bezidejno, analiza nekih gudalaština, bolje bahanalije neke da analiziraju, možda su tu bolji, za ovo nisu, za ovo trebaju ozbiljni ljudi kao što smo vi i ja. Da, jako smo ozbiljni. Neko je napisao skoro da može Ostoja Milović da ide u Ćacilen sa Dejanom Tomaševićem i ekipom i to uopšte nije loša ideja što se mene tiče. Ne želim da budem njegov zastupnik, iako i dalje stojim iza svega što sam rekao i da mislim da je nepravedno sve palo na njega. Kolega, činjenice ste postavili... Apsolutno. Postavili smo na to, pa smo pričali o tome. Da, zanimljivo mi je da je umeđu vremenu i Dejan Tomašević oskačao postao predsjednik Olimpijskog komiteta, pa mi je to stvarno zanimljivo da se nađu na nekom istom mestu da krenu da igraju neke karte, taman da se nađu da se sklone iz sporta malo, realno bi to bilo. Ne, moraju da stiljuje da se sklone iz sporta. Tomašević postaje predsjednik Olimpijskog komiteta u trenutku koja je možda i najgora godina za srpski sport. Ja mislim da nikad gore nismo prolazili. Dobro, izvući će nas Dejan Tomašević. Šteta, Dejan Tomašević je lepo pevao 95. na dočeku, imao neke fine pesmice, nek se ovi mlađi podsete, malo ima tih snimaka. Čovjek koji igra i za Zvezdu i za Partizan. Jeste, čovjek zanimljivih, dobar je košarkaš bio, to je druga stvar. Nego, ajde da se vratimo na Partizan. Željko održao konferenciju, rekao za Osetkovskog ukratko da nije njegov igrač. To smo možda čak... Naglasili smo da se to i da je tako je bilo. I to on se sprao je sa sebe sve. U suštini, kriv sam, ali nisam kriv. Ja to posmatram drugačije. Ostoja je imao svoju konferenciju za štampu gde je dao pitanja da ga pitaju, odgovarao i to. Kažem ti, samo mislim da... Spremio se na svoja pitanja. Spremio se na svoja, ali odlično se bio spremio. To nismo prokomentarisali prošli put do duše. Nismo imali vremena. Ali svakako, meni je opet upalo u oko tu, opet ću bude malo kritičan i da preuzmem na sebe napade. Sav taj ambijent kad je Željko držao konferenciju za jednog tako ozbiljnog čoveka, umesto da sazove kakvi sve likovi sazivaju konferenciju za štampu, stvarno je trebao da izađe pred novinarima i da odgovori na neka konkretna pitanja, pa makar bila i nameštena, ne kaže šta je bilo, nek sasluša onaj lakirani sto, ne znam, zapisnički za decu, đački, onaj okrečeni zid iza atmosfera, meni je to stvarno bilo, pa ideš iz kluba, sazovi, pokaži da si veliki, reci, sve to mi je nekako delovalo. Iskreno, kolega, bolje je takav čovjek da sedi u bilo kakvom ambijentu, nego nikakav čovjek da sedi u najlepšem ambijentu. Ja to tako vidim. Duboko. Svakako, znači, sledi nam derbi. Partizan je bez Željka uspeo da pobedi Bayern, koji je u seriji od 5 poraza, veliko je, ali... Da kažem jednu stvar. Ja sam u bojkotu. Bojkotujem sve utakmice Partizana dok Ostoja Milović ne napusti mesto predsjednika. Dok ne napusti košarkaški klub Partizan. Ja se nadam i sport u Srbiji. Misliš da će to biti skoro? Ja bojkotujem, ja stojim iza svojih reči, nisam ko neki da pričaju sve i svašta, pa posle da se vrati. Neki su i cepali karte za El Clasico prošle godine, pa su na isti El Clasico išli. Ne znam da su kupovali duple karte, ali su išli na isti taj El Clasico, viđena je ta osoba na aerodromu, a i na stadionu. Dobro, njih nećemo pominjati. Svakako, Partizan... Plašim se da moramo da ih pominjamo, jer ta ista osoba je rekla da Ostoja nije radio sve i svašta sa računom Partizana, prebacivao novac na svoje firme i ostalo, i to je ostalo nedorečeno, niko nije to istražio šta se dešava i ostalo. Ostoja koji ne sme da dođe na utakmicu Partizana, baš se pitam zašto. Kakav je to klub gde predsednik ne sme da dođe na utakmicu kluba čiji je predsednik?
Pa, eto, videli smo. Navijači su stali iza Obradovića i to je to, mislim. To je ja mislim da je utakmica protiv Bajerna da je isto bila jedan veliki poraz navijača Partizana. Videlo se da su razjedinjeni, jedni su zviždali, drugi su bojkotovali, treći su izašli na poluvremenu, nisu mogli da budu deo te atmosfere koja se, baš jedna haotična atmosfera među svima njima. Jeste, pa dosta emocija bilo pomešanih, pa je onda ne znaš ni šta da radiš. S jedne strane bi im rekao šta misliš, s druge strane ne možeš da navijaš za Bayern, s treće strane Ostoja Milović se nije pojavio, ta mržnja je trebala negde, mržnja, nezadovoljstvo, ajde da... Neki članovi su napustili upravu Partizana. Jeste, dobro, to su bliski ljudi Željku Obradoviću, to je logičan potez. A bliski ljudi, Ostoji Miloviću, konkretno njegov sin, planira da dovede Malika Bizlija u Partizan kako bi ugasio poziv. Ja mislim da samo Malik Bizli fali. Sa svim svojim stvarima koje je radio u karijeri van terena, ja mislim da i na terenu, a mislim da samo on fali, da ta atmosfera nije dovoljno loša i ostalo. Usput Ostoja najavio neke kazne za igrače, još nema trenera, da se čeka da prođe derbi, kako će da prođe derbi, kako će Partizan, to mu je možda jedna jako teška i jako važna utakmica za ostatak sezone. Nadam se u ostatku sezone neću gledati više Ostoju kao predsednika Partizana. Kako ja, tako i navijači, i navijači su pokrenuli peticiju da se smeni Ostoja Milović, koja ima jako veliki odjek. Ako se neko tako ponaša prema legendi kluba, kako se onda taj isti čovek ponaša prema navijačima? Dobro, rebno je navijače tako što su karte astronomska, cena je karata, udara se po ušima, baš se udara po ušima, i sad odlazi Željko Obradović, verovatno će bude još neki raspad u ekipi. Da li će Partizan, Crvena zvezda je na početku sezone, kad je posle 2 poraza, tako, 3 poraza, koliko je bilo na početku sezone, smanjila je cene karata. Ja mislim da uprava Partizana to neće uraditi, a što je veoma nekorektno prema navijačima, ali kako se uprava ponaša i igrači prema legendi kluba, brendu Evrolige, ja mislim da 9 šampionskih titula u nekom sportu i retko ko ima od naših i igrača i trenera u Evropi u bilo kom sportu. Pa nema, sledeći Boža Maljković sa 4, je li tako? Da. Mislim, svakako. Pa dobro, vidjet ćemo šta će bude derbi, će nam dosta toga doneti. Ko će tu da izađe? Partizan ako dobije derbi, ima Virtus posle kuće, to je već druga situacija potpuno. To su 2-3 pobede, vraćanje u trku. Mislim da eskalira tek atmosfera. Ali vidjet ćemo, da, atmosfera je sad problem, da, i igrači, pomenje se odlazak i Vašingtona, tako da vidjet ćemo kako će se završiti to i sa igračima i sa stafom i sa svim. Ko će tu da preživi seču, da pod navodnicima preživi, naravno. Tako da ostaje, bit će zanimljivo gledati derbi, ko će tu da pobedi. Ne znam, ja moram da bojkotujem, kolega. Ja ovih dana, kad vidim pa je veznik, sedi jedan, ne ulazim dalje. Uživo ću da ti šaljem ovaj prenos košarke. Samo Zvezda šta radi, ako možeš. Da. Mada i Zvezda ima mnogo velike probleme pred ovaj derbi. Danas, evo sad kad već emisija izađe, pa bit će malo problem sa vremenskim odrednicama. Grem se povredio. Jeste, Grem se povredio, mada ne zna se šta je tačno, požalio se na list, mada nije on imao neku minutažu i pre nego što se vratio je Zvezda dobro igrala i sad kad se vratio videli smo malo, protiv Olimpijakosa imao dobru rolu, sad protiv Barcelone su to već bili neki nerazumski šutevi, poprilično 1-3, ispadanje u odbrani, nije to baš bilo... Ajde da završimo sa tim povređenim igračima u Zvezdi, pa da prokomentarišemo i tu utakmicu protiv Barcelone koja je bila baš Pa nema šta, tu povređeni Dobrić, neki se isto žali na povredu, vidjet ćemo koliko je sve to teško, ko je dobro prošao, ko loše, ko će moći da igra u derbiju. Kaže Obradović da je sa 20 igrača spao sad na 9. Jeste, pa dobro, takva je sve, očigledno je takva sezona, dobijali su. Željko je dobio igrače s telefonima u slačionici i mi smo dobili povređene igrače, je li tako? Da li su trebali da se zamene? Ne znam, možda. Tako da Barcelona, mislim da je Barcelona malo pročitala igru Saše Obradovića i da je velika razlika otkad se promenio trener na klupi. A nudila se Barcelona, nekako cijelu utakmicu se nudila. Ali opet toliko iskusan tim, toliko svako zvezdino stizanje i težnja da meč prelomi suludim akcijama, obično na nerešenom rezultatu. Svi hoće da budu heroji u nekoj dobroj atmosferi.
Barcelona je surovo kažnjavala i odmah u roku od minut išla na 9-12. Brizuela opet koban za Barcelonu. Za Zvezdu. Da, Brizuela, odlične trojke, stvarno sa 9 metara. Prošla utakmica koju su igrali dao je 6. Kevina Pantera nije bilo, što je začuđujuće, obično se protiv Zvezde potrudi da... Pa potrudio se, a pokaže srednji prst navijačima. To jeste, dobro. Dobio je vređanje, vratio je srednjim prstom, to će se nastaviti dok je u Euroligi, kako god. Tako da ostaje nam da vidimo šta Zvezda može u derbiju i šta Partizan može u derbiju. Kažem, Barcelona je arhivirana, nema tu loš dan, je bio manje više. Nije to ništa da strašno. Sve raspalo u toj Zvezdi. Pa nije se raspalo, jednostavno su ih pročitali. Mislim, ništa strašno. Odigrali su da ovo isto ko što je... Svako je teo da bude heroj. Da, Panathinaikos je izgubio od Valencije kod kuće. Mislim, ništa. Žalgiris je izgubio od Makabija 20 razlike kod kuće. Hapoel je gubio do 5 minuta pred kraja dvocifrena. To je baš bio preokret. Od Liona. Tako da, Euroliga je ozbiljno takmičenje. Nije, mislim, da Zvezda očekuje sad da će da pobedi svaki Barcelona dođe i sad kao mi smo favoriti 20 razlike. To ovi mlađi navijači, stariji navijači znaju da obično kad dođe do dela da očekuješ da ćeš sigurno da dobiješ, obično ide pad. Sad imaju 2 teška gostovanja, derbi i Hapoel, morat će tu, to bi bile 3 vezana poraza, to bi već bilo spuštanje na tabeli, opasno, sad već od 2. do 9. mesta svi imaju isto. Pa dobro, to se očekivalo, dosta utakmica kod kuće se pobedilo, igralo. Sad se zaoštrava i Zvezda će da ide na gostovanja. Zaoštrava, ide se na gostovanja, bit će napeta Euroliga, tako da, kažem, i Partizan ako pobedi i Zvezdu i Virtus sledeća 2 kola, Gore je ako u klubu navijači budu bojkotovali, ako budu ostali nekako uz klub, a ovo teranje uprave sveli na neki van terenski nivo. Pa onda neće oterati. Da, moguće da je to istina, ali će bar možda imati šansu da se uključi u borbu za top 10. Ne znam, nekako u sebi želim sve najbolje Mirku Cokoljić koji mi je bio trener u Beokošu. Mislim da niko gospodinu Cokoljiću ne želi. Jako težak zadatak, ako nisu igrači poštovali Željka Obradovića, kako će njega da poštuju. Nisam, kažem, gledao utakmice, ni ne želim dok se situacija ne sredi onako kako sam ja planirao. Ali vidjet ćemo, baš nas čeka, možda i prelomni deo za ovaj prvi deo sezone je ta utakmica derbi. Jeste. I derbi je vrlo često menjao tok sezone u prethodnim godinama. Po kladionicama Partizan je favorit. Jel' tako? Pa dobro. Partizan ima odličan tim, mislim, ja sam to rekao i prošli put i mislim da je tu svašta nešto falilo između hemije igrača i trenera i uprave, da nikog ne izostavim, tako da mislim ako se oni između sebe slože, to je respektabilan tim. I ne vjerujem da niko može u Beogradu da dođe, izgubio onih par utakmica u Beogradu, ali iko ako se poslože da će da dođe i da kaže mi smo favoriti ovde. Zaista mislim da neće. Ne znam, sve ono što smo pričali, što smo apostrofirali o priči o Ostoji Iloviću, sve je nekako isplivalo i sve je dobilo potvrdu o Željka Obradovića. I problemi sa letovima i ovo i ono. Šta će tu da bude... Znaš kako, ali to je isto, ja opet moram da stanem. Pa Zvezda je 2017-18 spavala ne znam, imaju isplivale su one slike, nisu isplivali, ili neko je objavio slike po aerodromima, po klupama, po kakvi čarter letovi. Sad jedan let toliko da menja, moguće to? Ko je tu u stvari ljut? Igrači, trener, ko je ljut u stvari? To je možda kap neka koja je prelila čašu. Zašto neko ne izađe i ne kaže što se išlo? Jel nema para ili su hteli da naude sopstvenim igračima uprava? Ne razumem šta je tu toliko sporno. Nek izađe Ostoja Milović i kaže nismo hteli da im damo pare, nismo imali pare, nismo u sukobu smo pa nisam hteo sam da ih malo ne znam šta. Bilo bi poštenije da ga je novinar na onoj konferenciji pitao Ostoja što ste vi išli tako u Dubaj. Jel Partizan nema para za let, TV čarter let ili šta je, u čemu je problem? Sa budžetom 27 miliona. I to je pitanje koliki je budžet Zvezdi i Partizana, iako su to rekli. Naravno da je pitanje, jesu to veliki budžeti, ali oni su još veći. To je sigurno. Da. Videli smo i kad je Zvezda krenula da dovodi ove igrače nakon povreda, to sigurno nije... Pa isplatiti Janisa sigurno nije otišao 20 miliona je Zvezda prijavila, to verovatno nije isto, mislim.
Da se ne lažemo. Verovatno, da. Se ne gledamo u oči i lažemo. I da se gledamo u oči i lažemo se, ali dobro. Znamo da imaju velike budžete i mogli su da naprave timove. Vidjet ćemo kako će to na kraju da se završi. I dolazimo do onog ključnog problema, što se sad videlo i u Zvezdinoj igri, pošto je svako teo da bude heroj, mnogo stranaca. Mnogo stranaca u Zvezdi i Partizanu. Ja to ne bih rekao. Nema to veze. Kakve to veze ima? Igrali su prave svoje klanove, rade svašta, bahanalije, van terena i ostalo. Pa dobro, ali to je jedan poraz. Mislim, američki način života su doneli ovo. Pa, ali najgori na terenu su bili realno Kalinić i Moneke, mislim, ako ćemo baš da upiremo prstom, ako pošteno kažemo. I to je činjenica, mislim, tako da ne bih rekao da je to... Dobro, Kalinić nije uzimao mnogo šuteva, onda je ubacio 10 poena na brzinu, opet... Ali to na kraju utakmice kad je 15 razlike za Barcelonu... Pa i malo pre, bio je tu. Nije pre, izgubio je ključne lopte, nije bio koncentrisan, nije bio tu, oni pasovi sa celog terena, bilo je tu svašta nešto. Moneke je grešio. Okej, mislim, poštojem sve. Moneke je youtuber ili tutuber? Ja, tutuber, ima finu kuću, video sam i na Dedinju, lepu, na više spratova, ne znam kako je došao. 500 kvadrata. 500 kvadrata. Na televizor na svakoj čošku. Jedini čovjek koji može da bude na 3 sprata istovremeno. Ona tetovaža Ronalda mi je super. Stvarno je čudan tip ovako, zanimljiv. Ali što se tiče Barcelone, ne bih ja to tako gledao. Jednostavno dođe loš dan. Nije, vidjet ćemo kako će to da izgleda u daljim utakmicama. Došla Barcelona, pobedila te, bili bolji, pošteno i to je to. Menjao je Saša Obradović sve vreme, tražio petorku, stizalo se, ali Barcelona odlično pročitala, pogađala kad je trebalo, zaista odličan tim, nema tu šta, dobar trener, tako da... Derbi mnogo stvari rešava i mnogo rana otvara. Jeste. Tu baš pobeda Partizan može da podigne visoko, a opet može da potpiše svašta nešto. Mislim da navijači onda baš posle poraza bi mogli da traže svašta nešto. Od ostavki uprave do bilo koga u klubu. Tako da mislim da... A Zvezda može da uđe u seriju poraza i da padne čak ispod 10. mesta. I to je vrlo jasno. I onda dolazimo na taj deo da li se pobeđivalo, iako su te pobede stvarno bile protiv dobrih protivnika s dobrom igrom. A opet 3 poraza za redom bi možda potencijalno, jer Hapoel se izgleda vraća u Izrael. Postoji ta mogućnost, tako da ja sad pričam kod je Zvezda izgubila sledeće 2 utakmice, ali opet zaista će biti teško pobediti jednu i drugu. Ali ako pobedi derbi, to anulira ovu opet pobedu Barcelone, to je ona bolja stvar. Rasterećenije sa Hapoelom, posle Virtus kod kuće, to se ipak očekuje da ako želiš top 10, top 8, top 6, to moraš da dobiješ. Da. Tako onda Pariz opet u gostima, nije ne pobedi, videli smo može da ispali ko protiv Partizana i da pogodi sve što šutnu, a može da izgubi 20 razlike kod kuće, tako da utakmica koja može da se dobije, to je poenta. Sad ću da napravim mali prelaz sa košarke na fudbal. Svetislav Pešić je pohvalio rad Vladana Milovića. Pa to je valjda jedini čovjek koji je pohvalio ove godine. Vladan Milović je neko ko je došao u Zvezdu i napravio fenomenalan rezultat. I to je zaista za poštovanje i da tom čovjeku večito u Zvezdi bude kapa dole. Dakle, 4 kola prošao, ozbiljna kola, Spartu Prag, koja je ozbiljan tim, bilo pravila bar u tom trenutku, koliko su bili ozbiljni, to je drugo. Ozbiljan Krasnodar prošao, ušao u Ligu Evrope, prošao grupu, odigrao fenomenalan dvomeč protiv CSKA iz Moskve, ispao za taj jedan gol za promašaj Šilja Pešića, čuveni i tako dalje. Sledeće godine 4 kola prošao, ušao u Ligu šampiona, zaista, sledeće godine opet 4 kola prošao, ušao u Ligu šampiona, pobedio Liverpool koji je osvojio. Zaista ne možemo sad da to ne spomenemo. Ali, na šta liči... Sa tim timom, ali ovo je najjači tim posle Barija. Ovo je najjači tim posle Barija. Zamisli koliko su dobri ostali u Srpskoj ligi timovi, kad je ovo najjači tim posle Barija. Mi imamo bolji tim nego što imala... Baka Prase pobedila Zvezdu. Da, pa dobro. A i što pobedi Zvezdu, nego uzmiš na kladionici koliko? 7 miliona, milion si uplatio, 6 miliona si dobro. Ne znam koja je računica... Bravo za Baku Prasu, šta da kažem. Baka Prase, ako je igrao stvarno na Vojvodinu, svaka mu čast. Ne znam šta se tu radi, znam da ova Zvezda ne liči ni što ove godine. I da je to pošteno reći. Ovo je najjači tim od Barija. Najjači tim od Barija liči
jako loše, igraju jako loše, čini se hemija jako loša, Hendel je predstavljan kao, ne znam ko, Mića Ivanić u prajmu, tako smo ga očekivali, pa još malo bolji od toga, dobili smo igrača koji da igra u Voždovcu ne bi ga niko primetio. Rekao bi, pa dobro. Pa tako mu je igra. Tu nije loš, onako neki solidan igrač Voždovca, da uz poštovanje gospodi iz Voždovca. Ali tako da, ne znam, sad stvarno mislim da će na polusezone sprave rezove, da svi jedva čekaju da prođe ovih 10 dana, Grac, pa je TSC ima gostovanje, bit će tu opet problema, a Partizan ima dve utakmice koje bi realno... Pa, Partizan, bojkot, pa... Ništa i fudbal, jel? Sve. A, dobro. Sve. Odbojka, vaterpolo, sve. Partizan je pobedio Kragujevac i prvi je na tabeli. Stvarno? Da. Tako da... Ne mogu da se radujem to. Ne, dobro. Što je napravljen, rezultat je napravljen u lošim uslovima, sa lošom perspektivom. A da ovo pričamo u maju, 2 kola pred kraj, da Partizan ima 2 boda? Isto. Ne, ja svoje reč ne gazim. Ne, to me ne zanima. Pošteno. Kakve proslave titula Bakrači i ostali Bakrači, to me ne zanima. Zna se koje su moje želje, zašto bojkotujem, to je to. Šta bi ti više voleo, da Partizan osvoji Euroligu ili da se Željko Obradović vrati? Da se Željko Obradović vrati. Nema šanse. Partizan može i da odbrani titulu sledeće godine, Željko Obradović treba da se vrati. Pa čekaj, to navijanje za Željka Obradovića ili za Partizan? Pa za Partizan. Zar nije bolje uzeti trofej Eurolige, majko? Ne može tako u ovim uslovima praviti to, da se ne poštuju legende kluba, da se ne poštuju navijači. Šta je to? To mu ispadne ko neki PSG Manchester City. Daj da kupimo najbolje, roknemo karte, ni podaštavamo navijače, legende kluba i onda ajde da osvajamo titulu. To je sve laž, to je sve veštački i to nije iz ljubavi. Ko će se raduje to? Bilo je i titula koje je Zvezda osvojila da se navijači nisu radile. Pa jeste, ma nije šta, u fudbalu naročito, mislim, posljednjih nekoliko godina nekako vidimo ta posljednja kola koje su nekad predstavljala feštu, stvarno, 45-50 hiljada ljudi, sigurno sad je to 10, 15, 20, to je činjenica. Zašto je to tako? Morat ću Zvezdi da vide, imaju ozbiljnu utakmicu sa Gracom. Samo još jednu stvar da kažem, imam drugara, imam više drugara koji idu redovno na Zvezdu i prate mečeve, košarka, fudbal i bili su i na vaterpolu. I kaže mi drugar, kaže, pa ja sam više zdušno navijao za Zvezdu kada nismo imali para ni za šampon. Više mi je... To je, mislim, nešto za popriličnu analizu. Kaže, imalo je više, sve imalo više duše. Nisam ja siguran to, malo su ljudi pomešali te periode, za šampone je bilo malo kasnije. I nije bilo ljudi na stadionu. Tako da ovo kad smo navijali, uplaćivali oni za Zvezdu... Oni su tada išli. To je možda se popromenila ekipa ljudi koja ide. Ovo posle je bilo s Milijašem, onih sezona nekih nemamo, pa su dobili šampone u kola, a tad nije baš bilo mnogo ljudi. Ja mislim da su ti navijači zdušno navijali za taj klub. Ovi sada što pune tribine... Nisam baš siguran, nešto. Ne sjećam se baš da, pošto sam ja išao na tu Zvezdu u košarci nekad davno, kad je vodio Mihajlo Ulvalin, kad nas je dolazilo 500, kad smo se borili sa Zadrom za posljednje mesto. I ne sjećam se nešto baš da... Dobro, Zvezda bojkotuje ABA ligu od početka. Ima to jedinstvo navijača što Partizan nema. Ali nije se dolazilo ni na domaću ligu. Mislim, išli smo redovno i dobio nas je Dule redovno. Nije to ništa sporno, tako da nisam baš siguran. Evo vidim, sad je puno na Euroligi, tako da ne znam. Mislim da malo ljudi lažu sebe. Hoće nekako rezultat, ali da to bude sa klinci, ne neka priča koja nije realna. Da igraš sa decom, sa svojom decom, bez para, ali da si mnogo dobar da osvajaš. Pa nešto što radi Barcelona. Ma nema toga ništa. Barcelona sa 1,5 milijardu i 500 miliona evra duga. Siromasi jadni. Ali igraju deca Barcelone. Siromasi, žao mi ih je mnogo i u košarci i u fudbalu, nemoj da jedu. Znači, to su priče malo ipak onako ispod rada. Znači, to je lepo, svi bismo mi voleli da je to tako, a u realnosti nije tako. Ako hoćeš rezultat, moraš da uložiš. I to je normalna stvar. I ako imaš budžet koji imaju danas 2 kluba... Da se ulaže u prave stvari. Da se ulaže u prave stvari. I bilo je stvarno lepo rivalstvo ove 3-4 godine, prozivanje, peckanje, kako hoćeš. Košarci, meni će to lično nedostajati. Mislim da će to malo sa Željkom da splasne, vidjet ćemo dokle i koliko, da li će se nešto menjati. U fudbalu toga odavno nema. Mislim, kad kažem odavno, mislim bar 7-8 godina. Ovi neki klinci koji danas imaju 17-18,
ni ne poznaju te, rekao bih, odnose, jer Partizan je možda jednom bio konkurentan, 2 puta, eto, posle one titule, koje je to, beš 17. Ono posle onih saldanjih golova, pa se stizala Zvezda, pa da, Leonardo je bio vrhunski. Pa to, kad su uzeli titulu, kad je Partizan uzeo titulu, tako da vidjet ćemo... Božović što je izgubio na vrhu tržnog centra. Tako je. Tako da, eto, to je to. Partizan je prvi, svaka čast. A tad je bila baš spakovana titula ovako, samo da se izvesi. Ali eto, tad je napravljen, tad je došao Vladan Milojević Grof sa svojim fudbalom, iako on doveo i Kangu, i Letaleka, i Donalda, ali on je voleo da igra na gol više, ono što navijači vole. A to u Evropi nije prolazilo. Videli smo te gojene protiv Ludogoreca i protiv Sassuola. Posle toga nije to baš išlo kako treba, tako da Vladan Milojević je posle to presložio i mnogo ozbiljnije. I mislim da je ostao Grof da to ne bismo, ajde da ne grešim dušu. Pa igrači koje je doveo Grof su napravili čuda po DNK i mentalitet nekih igrača u Crvenoj zvezdi. Svašta se tu radilo van terena i posledice se osjećaju dan danas. Tako je. Evo još ukratko, eto ništa, Zvezda Grac u četvrtak. Zvezda je čak blagi favorit, ja ne bih rekao, posle i u Gracu ima nekih problema. Vidjet ćemo, to je prva meč lopta za praktično proleće. U Evropi ima posle još 2 utakmice, tako da ima šansi. Možda se žrtvuje domaća liga da bi se odigrale te 2 utakmice. Mislim da to nije planirano, da, svakako. A nema ni ko da igra više, pa svi su povređeni. Evo, Arnautović opet povređen. Radonjić je završio sezonu, vadit ćemo, saznamo šta je sa njim. Ne znam, taj prelazni rok, ja bih voleo da nekad neko izađe i da kaže ja sam krivi u Zvezdi, da ne bude, evo, pričao sam o Partizanu u Zvezdi. Mitar Mrkela ima novu funkciju u Olimpijskom savezu. I Mitar Mrkela, i Marko Marin, koga su dovodili, koliko oni koštaju, koja je njihova odgovornost tu? Koje je znanje Marka Marina? Koje je znanje, neću da ulazim, možda ima neko znanje, a mi ne prepoznajemo. Množenje, deljenje, te osnovne matematičke operacije, da vidimo kako ih radi. Da, tako da... Kad smo već kod transfer roka Crvene zvezde, Vasilije Kostov, pominje se Inter, pominje se 20 miliona. Da će da ode u Inter, da će Zvezda dobije 20 miliona. Ja mislim da u Zvezdi postane neka trka. Ko do 22. dobaci u Zvezdi, taj šampion, da mu se dodeli zlatna satka u firmi od 50 godina. Znači, sve što valja u Zvezdi, to se odmah proda. Svako Zvezdino dete ode, odmah dođe sumnjivi crnac, ne zna se, je li s plaže doveden, odakle je doveden, zaista. Odmah dete na arbajtu, odmah od malih nogu. Ja mislim da je Šavi Babika bio čovjek, sprinter neki, nešto, došao, znaće fudbal, daj mu loptu, pokaži mu 2 pasa. Jurio Galavi ili Tigar u šumu, videli kako trči, daj da ovaj dođe kod nas. Ne znam, stvarno, meni je to neverovatno da je neko došao do francuske lige sa bukvalno... Neka Streda nešto, ja mislim neka Slovačka da je bila. Ne, to je Bađo, a Šavi Babika je došao iz Rena ili tako nešto. Šta ćemo sa učenom džudistom? Tebe učena se pretplatio na crvene kartone, definitivno. Pa ne znam, Omega Roberts mi je bio fudbaler za njega. Omega Roberts, ko se seća, ove neke sede su mi izašle zbog njega, evo sad s druge strane od tebe učene izlaze. Tako da nije lako. Veliki problemi u Crvenoj zvezdi. Ma kako ne, pa videlo se odmah da tebe učena, ne znam, novi Điga, malo sutra novi Điga, nema od toga ništa. Čovjek jednostavno ne zna se postavi, bio je kriv goj za, ajde, nema veze sad, kriv je ovaj ili onaj, svi su krivi, tako da Zvezda ima problema koje će morati da reši nekako u hodu, da iskoristi to što je Malme ispod, da ih pobedi kako zna i ume u Švedskoj i da, nadamo se, s 10 bodova prođe dalje, sve ostalo... Mislim da je neće biti lako ove godine u trci s Partizanom. Da se Zvezdina uprava šutira u dupe ako... Ja se izvinjam. Dobro, pipovat ćemo. Da. Pip, pip. No, to nije ni ružna reč. Tako da mislim Partizan neće odustati, da to neće biti kao prethodnih sezona. Na polusezoni nestajemo i to je to da će to malo da izgleda ozbiljnije. I voleo bih da izgleda ozbiljnije da ne znamo u martu ko je šampion. Tako da... Ja neću ni znati ako ostane Partizanu. Pa dobro, slaću ti ja poruke. Obavestite me na vreme, kolega. Ko je prvi. Ali nije samo da u našim klubovima ne cvetaju ruže. Evo sada Liverpool i Real Madrid, katastrofa. Igrači jednog i drugog kluba se žale na trenere. Arne Slot u problemu zbog Salaha, igrači stali u Salaha,
Xabi Alonso od onakve ekipe napravio je haos, a realno te dve ekipe su bile, obećavale pre početka sezone da... Posle prvih 5 kola Liverpool imao 5 od 5 i delovalo je da će da bude one golovi u 90. Da, i protiv Arsenala je dao, Soboslaj je dao go, ali tu su se provlačili sve. 96. i pobjena, 91. Jesu, ali nekako svi sad će oni to da kliknu, ovi igrači što su došli to na i kliknuli su, ali na pogrešno. Ali je sve otišlo, dođevala Salah koji je bio bog do skoro... Ali loše forme, videlo se u loše forme od početka sezone, pa sad jeste, problemi svi. nikako da se podigne, tako da Liverpool... Mada i ovi milijarderska ova pojačanja su pala, mislim, Eketike i Isak. Ajde, Eketike i radi nešto. Isak. Isto, pa dobro. Mislim da je napravio grešku sa prelaskom u Liverpoolu i Newcastle, to je odmah delovalo ko potencijalno nešto. 140 miliona. Ma, neverovatno, da, neverovatne stvari. Tako da... Real je skup igrača sa ogromnom sujetom, tako da treba to posložiti. To je nekako išlo kod Ancelotija i guralo se sad, to je stalo, jednostavno stao je rezultat, sve što se nekako proguravalo prethodnih godina, to je sad eksplodiralo kod Alonsa, tako da nisam siguran, ja bih menio igrače, ne bih menio Alonsa. Da mene neko pita, ali hvala Bogu, niko ne pita, tako da... Ima problem sa tim Realom. Trebaju ti igrači da potpišu neke ugovore. Trent Alexander-Arnold je povređen non stop. Ta ista Celta koja treba da igra protiv Zvezde je dobila jedan Real Madrid 2-0. Da, dobila je, videli smo i Dinamo 3-0, ja mislim, završeno bilo je posle 25 minuta 3-0, tako ozbiljan i Celta tim, mislim, svi španski timovi su ozbiljni, kogoda je. Tako da neće Zvezdi biti lako ni najmanje u tom posljednjem kolu. U Španiji će prvenstvo da se igra standardno, oni imaju jednu nedelju možda pauze. Da, za Novu godinu, kako liječe govoriti to. Obično, tako da oni će budu u napunu snage kao da je reprezentativna pauza, pa su nastavili, a Zvezda će bude na pauzi nekih mesec dana. Ne znam koliko će dobiti odmora i prijateljskih utakmica umeđu vremenu, ali bit će ta s Malmeom pre toga, ali svakako nisam baš optimista sad, a vidjet ćemo za mesec dana kako će to da... Kolega, vi i ja svake nedelje najavljamo haos, turbulentan period, a izgleda iz nedelje u nedelju da je situacija sa srpskim sportom sve haotičnija. Jeste, vidjet ćemo kada će da eksplodira to sve ili da li će da eksplodira za početak. I znate šta je meni paradoks? Recimo, strani igrači u fudbalskom klubu Crvena zvezda se žale na domaće igrače i njihov vansportski život, van sportskih okvira kako žive, a u Partizanu se žale u košarkom klubu se Partizan žale na strane igrače i njihov život van terena. Tako da malo... Svako ima svoje probleme i definitivno to vidjet ćemo kako će. Vidjet ćemo, derbi će bude zanimljiv i dosta toga će nam reći kako će. Promenit će se raspoloženja sigurno posle derbija ili će ostati ista... Će biti nekih incidenata na derbi? Pa ne znam, ne bih voleo. 1000 navijača Crvene zvezde dolazi. Euroliga je, nadam se stvarno da neće. Zaista se nadam da neće i navijam svim srcem da ne. Nasmeo se na to. Euroliga. Da, pa dobro, do sad je bilo korektno i nadam se da će ostati, zaista. I fino je to kad dođu gostujući navijači, videli smo prethodnih sezona, prošle nije bilo, je li tako? Ne. Jedina godina, ovih ostalih je bilo. Mislim, prošle godine je bilo neko zvanje, igra, pa daćemo vam karti. Nešto, pa nisu dali ni jedni ni drugi, da, tako je nešto. Bilo ove će opet biti deljenja karata jednih i drugih, tako da, što se mene tiče, nek pobedi bolji, pa sad kogod to bio, ali nek prođe bez incidenata. Ništa, to bi bilo to. Pa eto, sledeće nedelje da iskomentarišemo i taj derbi i da vidimo gde smo. Hoćemo biti sledeće nedelje u većem haosu nego što smo sada? Hoćemo, sigurno. Sigurno će. Negde će opet da se razgori sa... Podebljava se. Da. Podebljava se. Vidjet ćemo. Ništa, hvala vam što ste nas gledali. Sportski pozdrav, pa se gledamo i sledeće nedelje. Prijetno.